Dobrodošli u novo izdanje vašeg Portreta Plus. Znate već, ali ipak ću da ponovim da smo u Muzeju Narodnog pozorišta i da je to naš studio. I ovoga puta zanimljivi gosti, da tako kažem, iz različitog sveta, uglavnom iz sveta kulture, a dobro, ponekad ima i sveta estrade. Sad kad kažem Duško Vukajlović, da je urednik, glavni i odgovorni urednik novina Alo, onda Duško, vi pratite, što se tiče novina Alo, platite i estrade, je li tako? I estrade, i sport, i politiku, Darum, i kulturu, sve, jeste. A evo i kod vas se već osjećam kao kod kuće. Jeste, pa dobro, ja isto moram da kažem da su novine Alo prijatelji emisije Portret Plus, tako da mi imamo tu saradnju. Duško, šta ima novo što se tiče vas, vaše karijere, rada na televiziji? Ja bih krenuo što ima novo kod novina. Dobro. Pošto stalno pominjamo Alo novine i Alo novine, evo, Bogu hvala, konačno, pošto smo promenili, malo je to, onako, u javnosti se nije mnogo ni čulo, promenili smo vlasnika letos. Dobro, to znam. Izdavačka kuća Ringier je izašla iz tog posla, sad smo domaće, da kažem, srpske novine i krenuli smo da ulažemo u novine. Prvo što smo, onako, prvo se ja osjećam ponosno, zaposlili smo mnogo novih ljudi, mladih ljudi i krenuli smo naravno da se širimo, tako da sad od 10. novembra izlazimo na povećanom broju strana, uveli smo dva nova dodatka, jedan je upravo estradni, zove se standardno Alo VIP na 20 strana, znači svakog utorka uz Alo 20 dodatnih strana zabave, estrade, svega onoga što ljudi najviše vole da gledaju, da čitaju. Jel vole stvarno najviše to ljudi? Pa, primetio sam da vole. Naravno, vole i sport, zato smo uveli i sportski dodatak, doduše ono nešto skromnije na 16 strana. A ti tračevi, tako to isto, tračevi. Pa, tračevi, ljudi vole da tračare, vole da pričaju, stalno me zovu, pitaju kao je istina da je ovo bilo, da je ova sa ovim. Stvarno, zovu? Nažalost, sad je sve više ovaj sa ovim i ova sa ovom, ali eto, ima i to. Mislim, nažalost, ja kao stari, nemam ja ništa ovaj protiv, ali... Pa dobro, ali opet, ipak nažalost. Dalje, odnosno, kakva je ta profesija što se tiče novinarstva, koliko je stresna? Pa evo vidite, ja izgledam jednu sigurno 30 godina starije nego što jesam, ali to je zbog posla, ubije me svaki dan stres, radite od... Znači, malo te ne 25 sati dnevno ste na vezi, stalno neko zove, neko nešto traži. Pa se onda menja, tako? Pa menja se, sad naravno pravite novine, istovremeno tu je i portal koji funkcioniše naravno u svakom trenutku. I koliko god on uzima više vremena, opet je možda malo lakše, jer vi u trenu možete da nešto promenite ako ne valja ili da izmenite, da ubacite. A ovo ako ode u štampu? A u novinama, znate, ode u štampu i onda me zovu u dva noću, pokvarila se mašina u štampari, nešto puklo, ajde, moramo da prepakujemo. Ustajete, ostavljate sve kući, sedate u kola, onako bunovni u pidžami, idete, prepakujete novine. Jeste, nije lako biti urednik. I, nažalost, u novinama, mladi ljudi to vole, dođu kao nešto novo uče, mogu mnogo da proputuju sveta, mogu da upoznaju mnogo zanimljivih ljudi, ali vam uzima svo slobodno vreme, znači nemate ni nove godine, ni Božića, ni praznika, ni nedelje, nedeljom kad svi sede na nedeljnom ručku, mi radimo. Naravno, dobro. Ali što se tiče rade na televiziji, to je ono, bila jedna pauza, je tako? Da, to je bila emisija letnja na televiziji Pink, sad treba da krene ponovo sezona, Pink 3, emisija Pravac svakog petka uveče, tako da ćemo to sad da krenemo. E sad imali razlike, i koja je to razlika raditi u novinama, uređivati novine, dnevne novine i raditi, a i urednik ste, tako, te emisije? Zavisi. Iskreno, to mi uzima mnogo manje vremena i dođem onako kao, da kažem, rekreacija. S početka je bilo malo teže jer nisam bio u tom poslu, ali brzo se nauči. Princip je isti, ostalo su nijanse, znači kad čovjek zna neki posao... Koje su teme kada vi radite Pravac? Vaše teme? Pa, uglavnom su političke pričke, pošto sam ja iz tog sveta i to su aktualne političke, bezbednosne, policijske... Znači, vojska, kriminal, bezbednost, politika, ali ponekad su i, da kažem, neke, kako ih mi zovemo, medijima, tople ljudske priče, znači kad možemo da pomognemo nekom da napravimo nešto zanimljivo. Sad spremamo neku emisiju o IT startupima, znači potom, mislim, to je naša budućnost, znači, deca, svi su na telefonima, svi su na računarima. Jeste, nažalost. Pa i na sreću, jel tu mogu da naprave, ako ih pravilno usmerimo, to su sve neke male Tesle koje sede, samo ih treba usmeriti, napraviti od njih, jer to je budućnost, znate, vi ćete za par godina. Zaista verujem u to, ako bilo kojim poslom da se bavite, znači vi ste vrhunski hirurg, sedite u Beogradu i uz pomoć računara i nekog tamo robota koji je negde u Majamiju, operišete pacijenta u Majamiju direktno iz Beograda. Ako gledamo tako, onda ali zato tu moramo da se da, a mi smo zaista, onako imamo odličan potencijal, ja mislim da maltene u svakoj ulici imamo jedno dete koje će sutra možda biti neki vrhunski IT stručnjak. Da. Duško, kada ste se opredeljivali za vašu karijeru, kako je baš taj izbor
pao na, na novinarstvo. A pa pričao sam o tome više puta. Nema veze, ajde da ponovimo. Sasvim slučajno ajde sam, znači, iskreno malo pre rekao kakvim se temama bavim u ovoj emisiji. Ja sam kao dete imao dve želje, dve potpuno različite želje. Jedna je bila ono kao sva deca da budem policajac, inspektor, to. Onako smo odrastali u stripove, a druga želja je bila da budem sveštenik. I čak sam i pokušao da upišem ovaj, nego I sam došao... I onda jednom... Znate, dete iz provincije, došao sam u Beograd, tražio ta dva fakulteta, Bogoslovski i Kamličku akademiju. Došao, nisam sad tamo imao ni vezu, ni nešto da upišem ili da mislim da dobijem papira i završim na Filozofskom fakultetu i ostanem tu, kasnije sam i novinarstvo. Koji otek? Istoriju. Istoriju, kasnije novinarstvo i tako da... Kažem, nije to bilo nešto čemu sam sanjao kao dete, ali sam savršeno zadovoljan i zaista volim posao. Jel pišete tekste koji... ili samo uređujete? Pa kad stignem nešto i napišem. Stigne, naravno. Da, da, pišem. Znači, šta ste rekli, dodatak novi u Alo Jeste, novinama, znači, svako, kojim danom? Svakog utorka im dodatak Zabava je strada na 20 strana. Dobro. Siguran sam da je najbolji u gradu od svih novina u kojima izlaze dodaci tog tipa, svaku četvrtka sportski dodatak, naravno petkom je TV dodatak, u kojem se često i vi pojavljujete. Ono što posebno naši čitaoci vole, to je svake nedelje dodatak Razburiga i Zodijak, gde su astrološke teme, ukrštene reči i sudoku. Ono što je novo kad smo kod te enigmatike, evo isto od novembra, pored toga što svake subote imamo dodatne dve strane enigmatike, sad svakog dana smo uveli i jednu stranu koja je posvećena samo sudoku i tim sličnim, znači ne ona klasična enigmatika, ali ljudi to vole i zaista su onako pozitivne reakcije. I dobra vam je cena. Jeste, a da, ostala ista cena, mi smo i dalje, znači ostali po istoj ceni, a uveli mnogo dodatnog sadržaja. Da. Tako da isplati se čitati, ja zaista kažem, mogu ljudi mnogo da nešto novo nauče, mogu da se razonode, da... Ponekad i sigurno dobro, i razbesnimo, i iznerviramo, ali dobro, ja volim da izazovem neku emociju kod ljudi. I onda često imam pozive, pošto sam, ja mislim da sam jedini možda urednik koji u onom impresumu ne stoji tamo neki telefon centrale, sekretarica, nego stoji moj telefon na stolu. I onda ljudi onda direktno vama, zovu pa mene i javljaju se, jeste. Zauzet I obično... Znači vi komunicirate direktno sa čitaocima? Jeste, obično se jave ljudi koji su ljuti, besni zbog nečega, krenu s pričom. Sad ću da pocepam nove ili ne znam šta i obično se razgovor završi onako veoma prijateljski, često zakažemo i neki susret, viđenje. Znači, važno je da sa svakim pokušate naći zajednički jezik. Naravno, ljudi su uglavnom s pravom ljuti zbog nečega, ali kad kroz razgovor dođemo, pokušamo da dođemo do rešenja i da budemo zadovoljni i mi i oni, da oni ostanu naši čitaoci u buduće. Da. Hvala Duško, evo bio je Duško Vukajlović, urednik novina Alo, a novine Alo su zapravo i prijatelji emisije Portret Plus, tako da se mi vidimo, ako ne tokom, ima još malo do kraja ove godine, ali vidimo se svakako sljedeće godine. Sljedeće godine, sigurno. Idemo dalje na slikanje sljedećeg portreta, ostanite uz nas. Sljedeća vaša i moja gošća je Božica Velousis, uvek imam da izgovorimo prezime, koje je onako vrlo zanimljivo, je drugačije, je li tako, i privlači pažnju. E, sad ono što je ono novo dolazi od Božice, jesu dve nove knjige, Sve je to ljubav i Verujem u ljubav, znači sve je vezano za ljubav, je li tako, Božice, uvek, i to je ono što ste predstavili zapravo nedavno na ovogodišnjem sajmu knjiga. Da, jeste, tako je, na ovogodišnjem 62. Beogradskom međunarodnom sajmu. Evo, prvo ćemo ovu knjižicu. Da, to je objedinjeno izdanje knjige Sve je to ljubav, koju sam na prošlogodišnjem sajmu predstavila u dva dela, a na ovogodišnjem u jednom objedinjenom izdanju. Kao što vidite, korice su jako interesantne, oslikavaju sam sadržaj knjige, Beograd, Pobednik, Rusija, Moskva i Grčka. Dobro. Da, more. Dobro, što se tiče ove druge knježice? Što se tiče poezije, Verujem u ljubav. Da, dobro. Tako je. Ona je predstavljena po prvi put na ovogodišnjem sajmu i ona, kao i knjiga Sve je to ljubav, oslikava i nosi jednu važnu poruku, a to je upravo ljubav. Mm-hmm. Ljubav, onu koju pre svega nosimo u sebi. Dobro. I koju širimo svojim bližnjima, prijateljima, porodici i Jel može to da se nauči, da verujemo u ljubav i da sve bude ljubav?
Može li se to naučiti? Svaki pojedinac na ovoj planeti posjeduje ljubav. Možda nekad u nekom momentu zaboravimo ili uspavamo, u zavisnosti od nekih okolnosti životnih u kojima se nađemo. Dobro. Ali svako posjeduje ljubav. Ljubav koju učimo, pre svega učimo u porodici, svojim vaspitanjem, svojih roditelja. I vremenom, naravno, to usavršavamo. Dobro. Evo ovdje baš ovaj čitam, ako voliš nekoga, daj mu slobodu, a ako te neko zaista voli, gdje god bio, sa kim god bio, vratit će ti se. Da. Je to moguće? To je moguće. I ako dođe do nekog razlaza, ako je nešto zapisano, ili ako vi možda tom nekom svojom energijom tu osobu prizivite? Da, apsolutno. Moje mišljenje je da ako vas neko zaista voli, ako je nekom je stalo do vas, kad tada vratit će se u bilo kom momentu, jer kada osjeti tu ljubav i ljubav koju ste mu vi pružili, uvek će se setiti vas i uvek će se vratiti vam. Znači, moguće je da tom svojom energijom, ljubavlju privučemo i vratimo tu osobu ako je možda... Jeste, apsolutno. Možemo ne samo vezano za partnerske odnose, nego za bilo koju vrstu ljubavi, da li je tu u prijateljstvu ili u ostalom. A sad, reci mi, kako si birala naslove za svoje knjige? Ljubav. To je pre svega ono ljubav koju sam pomenula, koju osjećamo u sebi. I sama ta pomisao i sama ljubav me, eto... Inspirisala, da. Možemo ovom prilikom nešto novo da najavimo u Portretu Plus što se tebe tiče? Može. Evo, nedavno je bila moja promocija u Udruženju književnika. Sada trenutno planiram u narednom periodu književno veče u Skadarli, kući Đure Jakšića. To je do kraja ove godine. Tako je, do kraja ove godine i u zadužbini Branislava Nušića. Dobro, a nova knjiga? Da, trenutno radim na novoj knjizi. Kako će se zvati? A, to još nisam. Da, još nisam, ali biće interesantno. Biće, da, da, da. Ništa bez ljubavi. I poezija uvek. Poezija uvek, da. Ništa, Božice, evo, hvala ti što si bila gošća Portreta Plus i vidimo se i družimo se, je tako? Samo mi reci za kraj, kako si i kada otkrila tu ljubav ka pisanju i kako si to shvatila da je to ono čime ti želiš da se baviš? To je bilo još od ranog detinjstva. Da, još od ranog detinjstva sam svojim roditeljima još donosila pohvale za sastave i razno raznim takmičenjima. A znači taj talenat u školu? Da, da. Ali kasnije taj talenat, eto, mislim da je sada bio neki pravi trenutak da... Da se to pokaže i da otvoriš svoje stvari. Tako je, apsolutno. Hvala Božice. Idemo dalje na slikanje sljedećeg portreta. I dalje gledate vaš Portret Plus, Boško Jakovljević u nastavku, što znači da ćemo pričati o televiziji, znači modi, novinarstvu, mislim i estrade, ima dosta toga, evo Boško se već smeje. Vidiš kako se u najavi braniš od toga, kao i o estradi, pa da i o estradi, nije estrada najgore deo društva. Ne, ima ovdje i gostuju i sa estrade, sve te zabave, kaži. Ali da ti kažem, odnosno svi delovi društva spadaju i u estradu. Dobro, jeste. Mislim, manje više. Jeste, slažem se. Nego ono što je trenutno aktualno, ono što smo vidjeli nedavno, jeste na Fashion Weeku, je li tako, tvoja nova kolekcija. Rekao si da tebi prepustim da ti izgovoriš kako se zove kolekcija. Prvo, obzirom da će nas neki kritikovati, ama da bih ja rekao Fashion Week, zato što je to inostrana manifestacija, da kažemo da je to bila nedelja mode, ali moja kolekcija je zvala Live Smoothie. Zašto? Zato što, mislim, ja i mene, inače, i emisijama i svojim kolekcijama dajem u posljednjem trenutku, u trenutku kad me pitaju, a kako se zove, i onda tako prvo što mi padne na pamet, a ja tu negdje nađem... A zašto ti je to prvo palo na pamet? Sad ono, kad gledaš bilo koju emisiju da gledaš, koja su emisije najpopularnije na televiziji, na primjer, i koje priču u medijima, one koje se obraćaju ženama i koje se obraćaju onima koji žele da žive bolje, da žive lakše, da nekako dođu prečicom do nekog uspeha i onda svi nešto mučkaju. Aha, dobro. Dobro, od jela, preko aktivnosti, dobro. Evo je moj live smoothie, je beauty live smoothie. Dobro, i to je bila neka inspiracija. Da. Ali nisam bila na reviji, ali sam vidjela dosta slika, vidjela sam dole neke čilime, to je, da tako kažem, bila ta neka dekoracija, gore zanimljive lustere. I to je isto neka poruka. To je isto neka tvoja poruka. To je poruka svim onima koji dođu na moje revije, da ih ja u stvari poštojem, pre svega. Te večer je bilo istovremeno još dva događaja. I onako, ljudi su morali da se odlučuju da li će doći ovde ili će otići tamo ili da li će uopšte izaći iz kuće. Da, jeste bilo nešto ružnjaka. Jasno, i ja uvek volim da im ispričam tu neku priču. Sve sam sigurniji i sigurniji u to što pričam i ovoga puta onako sam išao u modelima na neke svedenije varijante sa kvalitetnim materijalima, u scenografiji da malo razigraniju scenografiju, ali uvek i sa pevačkom zvezdom, ovoga puta to bila Ana Stanić.
ne zbog toga, i zbog toga što sam ja sa televizije, pa volim to nekako da zapakujem, da to bude zanimljivo. I ono što smo, i Milan Gromilić, ovaj tvoj kolega, Milan Gromilić mi je rekao da ne može da dođe na reviju i ne može da mi pomogne. Rekao je, poslat će mi nekog svog. Ja sam rekao, molim te, nemoj nikog da mi šalješ. Hoće tebe. Da, zato što je to nije, kako ti kažem, za ti nećeš da se složi s tim, ali on je oksimoronski tip. Ovaj, baletan koji izgleda... Nemoj, molim te, baletan, baletski igrač. Dobro, baletski igrač koji izgleda mu žemlji od boksera. Dobro, jeste, on radi na sebi. I to je baš onako ono što bi se dopalo i to mi je... Ali ono, ipak je došao. To hoću da pohvalim, došao je dva minuta pre revije. Dobro, ali spreman. Minut je imao da se dogovori sa nam. Nije spreman, minut se dogovarao sa nam i izveo fenomenalno tačko. Dobro, zato je profesionalac. Zato što je profesionalac. Boško, kako si ti otkrio taj talenat što se tiče mode? Da. Pa ja sam... Mislim, ti si pre svega, mi te znamo, jel tako, nekako, tvoja karijera je počela iz tog sveta manekenstva, jel tako? Jest, pa jest. Onda poslije televizije. Da. Ja sam mislio da to negdje ima veze sa manekenstvom i dugo sam se nosio to mišljenje. Međutim, kasnije sam našao ja neke svoje sveske iz osnovne škole. Dobro. I vidim tamo nešto crtao, neko crtao, tamo ima pravima sve nacrtano, ono. Modeli. Da, dobro. Nešto sam ja tu. Iako nikad nisam išao na crtanje, Ja u stvari mislim da sve što počnem ozbiljno da radim i ako planiram da se bavim time, to mi nekako ne ide. Sve ono što radim iz zadovoljstva i kao hobi i da radim to što se baš meni sviđa, to ide dok to što se meni sviđa se sviđa i drugima. E sad, kad treba da napravim nešto baš za druge, tu sam tanak. Dobro, ali što se tiče televizije i tog voditeljskog posla, ono što je, da tako kažem, ono karakteristično za tebe jeste baš da si baš nekako opušten pred je tako, kamerama i da to ljudi neki, mislim, možda i ne vole, ali to je ono možda što, po čemu si ti specifičan, tako? Često dolazim u situaciju da sam gost u nekim emisijama gde razno razni voditelji, bio sam i preki dan u jednoj. Pa dobro, sad promovišeš svoju novu gledu. Misle da zbog te opuštenosti iza toga ne stoji, iza te nonšalancije ne stoji jedno dobro predznanje, jedna dobra priprema i da to što se ja neobavezno ponašam, jer ja za to i smatram televiziju, u stvari ja ne znam jedan segment trenutno televizije koji se nekako ozbiljno, suštinski, visoko produkcijno bavi nekim stvarima koji mogu da zaintrigiraju čovjeka koji baš ozbiljno nešto zna. Da. I u tom smislu moja nonšalancija je u emisijama zabavnim. Da. Zabava je nekako sfera koju svi nešto kao kritikuju i nešto obraćaju pažnju, a ona je sfera koja najmanje vara ljudi u ovom trenutku. Da. Svi drugi ih više varaju i svi drugi su mnogo gori po gledalište, što tu ne uključujem. Naravno, određene segmente realitija. Da, dobro. Boško, bila je mala pauza što se tiče tvog rada, odnosno pojavljivanja na televiziji Pink, ali treba uskoro da počneš novu emisiju. Jeste, ja sam dao neki predlog. Bio sam u jednom trenutku ispomoć na jednom kanalu. To je prestalo i sada se vraćam na televiziju Pink, dao sam mi neki predlog, bit će to opet zabavna emisija, iako bih ja sada više i po godinama... Sa nekako... gostima ili kako? Da, sa gostima. Ovoga puta ja stanovim neku svoju misiju. Dobra. Ovoga puta ja hoću nekako o ozbiljnim stvarima, da nagovorim ljude da pričamo o ozbiljnim stvarima, ali da to nikako ne bude po sistemu da ne budem gledan. Ja moram da budem gledan jer sam navikao da imam emisije sa visokim rejtingom, ali da sad na neobičan način pričamo o ozbiljnim stvarima. Tako da će to biti... Ali šta da podrazumeš po tim? Pa, hoću da pričam. Ja bih volio da razgovaramo. Eto, opet se rukovodim time što sam pre neki dan bio u nekoj emisiji i oni su pričali, na primjer, mi smo pričali o uticaju Amerike na Srbiju, odnosno uticaju... To je bila tema. Pa, dobro. Tako se to nekako mogu da podcrtam. Dobro. I onda su voditelji nekako, imam utisak, nespremno ušli u tu emisiju, nekako su bili rigidni prema tome što... Ja bih volao u mojoj emisiji da na svaku temu imam i za, i protiv, i da imam nijansiranje u jednoj temi. Ne bih volao, ne volim da imam ostrašćenost, volim da pričam sa pametnim ljudima, volim da pričam sa ljudima koji su... Evo, u toj emisiji je bio doktor koji je rekao da je najljepše živjeti u Beogradu. Kaže da je bio u Njujorku, bio svuda, u Barceloni svuda, ali kaže najljepše u Beogradu. I ja se da gledam, ja kažem, pa okej. Pa dobro, ti znaš šta on ovdje ima u Beogradu, možda ima neke ljubavnice. Ne, konkretno smo pričali, pa mislim, zamislim. Onda i ti sad dajš... Pa možda najjednostavnije, najopoštenije, eto, u tom smislu. Što se ne traži samo rad. Zamisli ti jednog baletskog igrača, koji je vanserijski baletski igrač,
i treba da se odluči, znači klinac, primjer, treba se odluči da li da ode negde napolje, da proba svoju veštinu, jer treba da ostane ovde. Samo ću da ti kažem zašto mu je bolje ovde. Zašto? Zato što je u inostranstvu, on mora svake godine da polaže audiciju. Ali ja ti pričam o vrhunskom baletskom igraču. Ali bez obzira, i vrhunski baletski igrač mora da polaže audiciju, a ovde ako si primjen za stalno, ti si primjen do penzije. Mi pričamo o lavorikom. Evo, to je ono što je lakše. Ja kažem da mladi ljudi uvijek treba da probaju, da vidi da im je bolje, da odluče, a ne da im pričamo neke smešne stvari. E, ja volim na taj način da raspravim i tako ću raspravljati u svojoj emisiji. A kako će se zvati? Zašto smo mi takvi? Hoćeš sad da damo naziv? Pa nemaš još naziv, ali isto kao kolekciju. Dobro, dobro, onda ćemo to da gledamo uskoro. Jedna mi se emisija zvala 5 do 12. I to je bila emisija koja je uvela u emisiju Soft Type Pink. Radili smo Sanja Marinković i ja, a posle toga Aleksandar Jeftanović i ja sa 12 gostiju. Zvala se 5 do 12 zašto smo u 5 do 12 dali naziv i ušli u studio. Dobro, dobro. I tako je ostalo. Dobro, dobro. Onda ćemo znači uskoro moći da vidimo novu emisiju. Dobro, naziv još ne znamo. U 5 do 12 da smisliš. Što se tiče nove kolekcije, to je ono što je trenutno... Jeste, a moram da ti kažem da ovo je stvarno dobro. Prolazi. Jesi očekivao to? Ja sam stalno nekako želeo da pokažem tu svoju opuštenost modnu, u smislu da ja mogu sve da ponesem, sve to može da bude tako da... E, nosiš li ti svoje modele? Ja samo oblačim svoje modele, ako negde idem stvarno, mislim ja pravim modele, ali pravim sportske stvari. Dobro, dobro. Nijedno od toga, evo, dobro, ovo je moja košulja, ja sam je napravio. Dobro. Tako da, ništa od toga sad nije bilo da dođem ovde u tome. Dobro, naravno, naravno. Inače, na sve zvaničnjama idem samo u svojim modelima, preko dana sam u trenerkama svojim, tako da obožavam stvari koje ja sam pravio. Poznala stvarno jednu osobu sa ovim imenom i sad sam te pitala ja, pa ti nešto baš nisi volao, mislim što ti mama, što se mama zove Drina. Ja sam ti rekao. Šta si mi rekao? Ja sam ti rekao, zbog cigara Drina. Prvo Niška Drina je bila, drugo filmovi iz Noba, Drino je, zna se. Ta rečenica, kako se zove, i bilo mi je, svi su se zvali u to vreme nekako Ivana, ne pojma šta je, Milica, da i tako dalje, a ja sam se još zvao Boško. Pa tek je moje ime preozbiljno za jednog dečaka, a mamino ime je bilo, međutim sada, na primjer iz ovoga, mislim da je baš lepo ime. Ne zato što se ja povem Drina, dobro, ja uvijek samo zato što se, baš mi je lepo to ime, zato što je specifično, druga. Nije onako namunjeno da bude posebno srpsko, ali jeste srbijansko. Dobro, sad ću se ispravi. Hvala ti, Boško. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa Boškom Jakovljevićem. Mi smo došli do kraja još jednog izdanja vašeg Portreta Plus, Muzeju narodnog pozorišta smo. I svakako dođite i propratite trenutno aktuelnu izložbu u ovom prostoru. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam. Prijatno!